Želim da kažem da je svako nasilje samo nasilje i da ne postoji opravdanja za bilo koje nasilje. Jedno od tih nasilja za koje, nažalost, postoji neka vrsta opravdanosti u našoj državi je nasilje nad LGBT skupinom, dakle, takozvano homofobno nasilje. Želio bih da još jednom podcrtam da ništa ne može opravdati nasilje, je to samo krivično djelo. Neka ljubi kogod koga hoće.